Kod pripreme ovog kolača prvo ćemo skuvati puding jer njemu treba dosta vremena da se ohladi. U šerpu sipamo 850 ml mleka i nosimo na vatru da provri. Dok čekamo da mleko provri, pripremimo mešavinu pudinga, šećera i mleka. 3 kesice pudinga od vanile ili 120 g mešamo sa 8 kašika kristal šećera i 150 ml mleka. Malo pre nego što mleko provri, zakuvavamo razmućeni puding i mešamo dok se ne zgusne. Za minut 2 puding nam je gotov i kada je ove gustine skidamo ga sa vatre. Čim skinemo sa vatre, preko stavljamo kesu ili foliju i ostavljamo da se potpuno ohladi. U manju šerpu stavljamo 125 g margarina ili maslaca, dodajemo 200 ml vode i nosimo na vatru. Nakon toga razmerimo 1 čašu od 200 ml mekog brašna. Kada se sve skoro otopi, dodajem prstofat soli i 1 kašičicu šećera. Ovo dodajem kako nam masa za koru ne bi bila bezukusna. Nakon što je sve provrilo, dodajem i 1 čašu brašna koju sam prethodno razmerila i mešam da se sve sjedini. Pošto se brašno ukuvalo i sve se ovako fino povezalo, skidamo sa vatre i ostavljamo da se prohladi. Kada se testo prohladilo i sada je onako mlako do toplo, dodajemo 5 celih jaja, jedno po jedno i mutimo mikserom. Kada se sve ovako poveže, masa za koru nam je gotova. Uključite rernu da se zagreje na 200 stepeni, a zatim uzmete ovako jedan veliki pleh i papir za pečenje, a onda sa druge strane iscrtate dimenzije 23 x 33 cm, a to uradite tako što stavite pleh od rerne, okolo iscrtate i to je to. Zatim stavite pola mase za prvu koru. I sad pridržavate papir i razvlačite. Kad ovako razvučete koricu, nosite da se peče. Dok se prva kora peče, sa ostatkom smese razvlačite drugu koru. Korice su ispečene. Vreme pečenja je 20 minuta. Baš ovako treba da vam ispadnu da budu kao planina. Kada se puding ohladi, nosimo ga pola sata, sat u frižider. Sljedeće što radimo je da pripremimo žele. Ovaj deo možete da radite i ne morate. Ukoliko želite, možete da stavite sveže voće, voće iz kompota kao i zaleđeno voće, umjesto ovog želea. Ja pravim žele jer mi je tako mnogo lepše. 500 g zaleđenog voća, ja ovdje imam mešano voće, možete da stavite koje god želite. 200 ml vode i 100 g kristal šećera nosimo na vatru. Dok čekamo da nam voće provri, pomešat ćemo 35 g gustina, to su vam 2 kašike, sa 50 ml vode i promešati da nema grudvica. Voće kada provri, ostavljamo da se kuva 3 minute. Nakon 3 minute zakuvavamo gustin i mešamo dok se ne zgusne, a onda skidamo sa vatre. Slobodno ovako dok mešate, voće još dodatno usitnite. Smanjite vatru kako vam ne bi prskalo. Nakon par minuta žele možete da skidate sa vatre. Posebno ćemo mutiti 250 g margarina ili maslaca. Sklonimo činiju pa na isto mesto stavimo puding. Odmah zatim ćemo njega umutiti. U mućenom maslacu dodajemo puding iz 2-3 dela i mutimo sve zajedno. Fil sa ukusom vanile nam je gotov. Posebno mutimo 500 ml slatke pavlake. Ja koristim ovdje prethodno zaslađenu biljnu slatku pavlaku. Umjesto nje možete da koristite i šlag. Na tacnu stavimo donju koricu za koju procenite da je
ravnija, pa okolo stavimo obruč. Ukoliko nemate obruč, slobodno koricu stavite u dublju tepsiju. Na koricu ćemo naneti ceo ovaj vanila fil. Na fil od vanile stavljamo ovaj prohlađeni žele. Sad kad ovako žele razvučemo, odnećemo ga u frižider na 10-15 minuta, čisto samo malo da nam se ohladi kako bismo šlag lakše stavili od gore. Za to vreme ja ću na ovu koricu, ali naopako, da stavim otprilike pola ove mere slatke pavlake. Kad god pravim ovaj kolač, uvek ovu koru okrenem naopako kako bih ove rupe popunila slatkom pavlakom, da kada budem sekla kolač, tu mi ne ostanu rupe sa vazduhom. Nakon 10-15 minuta preko želea stavljamo i ostatak šlaga. Stavite ga ovako svuda pomalo jer ćete lakše razvući. Sad uzmem ovu koricu i okrenem je na ovaj šlag. Malo pritisnem kako bi se sve to fino zalepilo. I kolač nosim u frižider da se dobro ohladi.